Kako je nervo, ne znam kako se navestim, a treba kao bude spontano. El, treba da gledamo negde ili ne? Niko. Uvek kasno. Ne pričamo vice. Toga nema. Kada mislim ovdje? Tu smo negdje. Ja ni on. Ja sam Slavoj. Ceo dan na Sony. Jednom si šutno šta hoćeš. Jednom, dovoljno. A možemo mi da vidimo to odmah?